Davore, bilo bi nepravedno da te konačno ne čujemo I ne vidimo. U Temniću, u Barvarinu si dao gol, ovdje si dao gol. Neko si ko dosta znači igri Radničkog, uz sve to boriš se pošteno I eto, tvoji golovi su nam doneli radost. Ja ti čestitam. Hvala lepo. Pa evo kako ide vreme, uigravamo se. Danas ispoštovali smo dogovor iz slačionice, izašli na teren, dali sve od sebe. Gol je došao. Kogod da ga je dao, važna je pobjeda. I to je to, nadam se da će nadalje da ide sve kao što treba. Imao si neke udarce, neke pokušaje. Kako je ovo ispalo kod gola? Pa ne znam, ja mislim da je bio centar šut. Denis Ristov mi je ostavio grudima. Ja sam šutnuo, zakačila je mislim nekog njihovog igrača, ali je ušla I to je to. Dobro, ja ti čestitam I bravo, krenuo si dobro, samo napred. Hvala lepo.